Stigli smo u Pariz, novi video. Znači, snašli smo neku malu hotelsku sobicu. Laco, samo pije, gledaj, znači. Ima čovjek ovdje. Šta ti je ovo, Laco? Jel? To je... Vidite vi. O, umam nispade, vidi. Čovo vam je Laco popio uz put. Ovo ti je... Šta ti kažeš kao je luksu zovu, jel valja? Pa, ja mi znamo previše. Gdje viš da se ne može, mogu i moji ići na projekt. Nije, zima napolj, malo. Maka. A? Hoće za lajti? Neće, možda sam da pade grad. Šta, pa već je kupatilo, nek soba je, boma. Hajde vidimo to kako kupatilo, vidim. Au. Stim se ga, ok. Da treba se očekati. Da vam pokažem Eiffelu. Brat, nije. Ovdje, ovdje, si ne znam kako da svoje pokazam, tu. Češ obališ prstu. Putili smo se prema Eiffelovom tornju. A imamo 8 km pešaka, pa smo neke djevojke zaustavili. Še čak bi i zarabio, naprijed si, jel? Jel, Petar? Ne, znam, naravno jedna Španija. Da, bukvalno, naravno jedna Španija. Či ona malo zna engleski, a mi tako isto znamo. Malo engleski, pa ne možemo se sporazumemo. Ja kažem, nam devojka rekla, uđemo u bus i mi nismo ušli. Jer nismo znali kako se plaća. Znači ona nam je rekla kao da ne platimo. A mi opet nismo to smeli. Sve nam rekla da mi stanicu gdje izađemo. I opet nismo to smeli, uradimo tako da. Sad imamo peške 8 km do Eiffelove tornje i imamo znači to je 2 sata peške, jel? Je li tako bilo? Neću. Neću. Idemo, idemo do ovoga. Mislim, nije problem. Što idete kao na Invictus Challenge, ne možete peške da je bilo dana ni izbor. Nije problem otići, da to to. Otvarno, vratit se možemo realno tim taksim, to je 15, to će nas izaći kao u oba smjera. Place your Navigo Pass. Metro. Pa nije to prvo. Pa vi što ti važi za bus. Full. Single. A što je sad? Piše, vrata za. Nema možda da kupim opciju za jedan dan čitati da se vozimo. Vrata za, vrata za. Ima, ali... Bek. Znači, ako uzem ti karte... Ili popusta, mamo, nije bek. Ne, nije, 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 10 dinara, udaj. Ako nemaš, možda si opet uzeti 3 karte pa damo ti mi pare, znaš. Ne znam sad ali kako to ide. Ja, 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 ajde. Ja mogu novčići da se ubacuju. Ne. Može, može. Gdje se ubacuju ovdje? A gdje novčići? Puh, puh, je. Evo ovo mogu novčići. Znači ovo novčići se ubacuju. Kad ne vrati kusir. Imam tamo. A fazon, sa računom ideš. Što mi je to? Bonjour. Može ispali, no, ti će pogledati. Što je vidio? Aj, šta je gulađa na ure, alo? Eto da. Idrat. Idemo,
Ma tu. iPad. Evo sad ja. English, you don't have. Mamu ti jebem. Ticket. U... 10% poreza sine, pa ti gledaj. To to, znači sad ubacim. 2 euros. Do you want? Yes. Vidimo šta kaže sad. Prosto. To je to. Oni su ubace pare. Viš, piše ticket. Samo prismo, samo prismo. Gde? Ovdje. Ajde, da. A šta da, prismo je kruži stran. A da se pare ne ubacu, gleda, ovo ima nešto. Gledajte kako je pare, sad smo ubacili pare. Uj, o, hoći da mu vuče, jebote. Pa i treba možda. Ha? Možda ti uvuče i izađe ovdje, ajde probaj. Ajde ti probaj, ti snarijedje. A koji stan? Je svejedno? Ha? Išem tu. Da, ovako. Ajde. A, vidi, šta sad? Če da pođem ja, a, vidite vi. Prošli smo već. Ona lik, samo gužnje nam. Ja gledam, vrti, stvara, vidite što ne provlači. Samo prođe, vrti. Može se šverću na to, hajde doćemo probati. Može ono da budu, da je samo to. Ja ne vaku, da je ono to ovdje stoji. Ja, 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 ovo nije 12, pa nije 12. E, ovo, 12. Ovo. Znači mi ovo izlazimo. 12.01. To taj. Hajde uđem u njih, bro. Pisao je 12.01. Aj pređi. Pa i da pređem, ne mogu se popet tamo, nema stepa. A mislim da je to mali napon, ne vjerujem da je to veliki. Možda 500.000 volti. E, sad probam da nađem na izlaz. Ajde, pređi. Evo, sad skoji ćemo strani. Samo gledaj. Evo, sad ćemo vidjeti, ovdje ima neki kuć. Uf! Gdje su ovaj metro, dobra stvar, ide brzo baš. Nema gužve. Au, vrati se. E sad, desno sad. Ha? Poznica tablica. Realno, brate. Dovolj da sam znao da se derim. Pa je se raspao Peugeot, vrate, ej. Znači.
Kao što ste mogli vidjeti u prethodnim snimcima, to još niste mogli da vidite, neću obratiti vam snimati. Buđa vam je ovo ogromno. A pa će buđa samo. Dakle, ovo turnja. Kao što E sad, da bi ušli tamo mora da se plati ulaz. A pošto je, ne znamo. Ajmo. Bravo! La pelota gana, siempre gana. Look the ball, find the ball, que es mismo core is the ball, yes? 100 para 200, no? Donde está amigo la pelota, aquí o aquí? Mister, hold the ball. Levo, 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 garage. Mađanča, hej. Nije, jest. Jo, kako se zaradilo? Pelota gana, siempre gana, nunca pierde, que es mismo core. Nije na vešku, brate, ček. Kriv. Sve pa grafite. Ovo je sad. Ovo je zdaban, na primjer. A dalje ovako. Mister, ovo je zdaban. Pa da, stojeva kao i... Look the ball, find the ball, look the ball, find the ball, look the ball, pjes mi su koli zdaban. Ovo su majke. Sam rekao, Petar, mogu ti zaraditi 100 evra. Da, komata 100 evra je ono. Izgubi, a jebi. A tu su nikoli. Čuži da, što je vada dobijem? A da, da. A mogo sam dati, brate, ovo kad liče to se njima što... Evo ti ono, jedan evo. Evo, kresta. To je malo skupi, evo. Evo da još snimat vam. Nećeš boš Đurije. Koliko je ona visoka i šta mislite koliko je ona teška? Ona ispred nas ovaj toranj. Ja mislim da ne bilo še potulimo vagu da izmerimo. Možda 500.000. Koliko ljudi ima gore sad 500 tona? Mnogo ljudi ima. Kolega Petar našao. Gore negdje. Ovdje negdje. Valjda se vidi, nadam se. Srpska zastava. Sad smo stigli do triumfalne kapije. Znači to je ovako malo nemoj. Sad ćemo probati da se popnemo gore. Ako ne bude previše skupo. Jer mi studenti nemamo mnogo para. Jedna još jedne dvije klase, vidiš kako je. Audi RS6, bro. Let's go, we have to have a look. Come on, bro. Come on, bro.
sad idemo. Ćao. Ćao nekom tunelu. Kao školu, a? Gdje je kao? Šupi. Da. Pa ne znam. Možda to gore za vrh? Pa moguće da je tu. Još nema, jednak ima lift možda. Zajebana situacija. Neće Macron da betonira, a? A imaš ti ljude da li betoniraju? Aha. Za čas. Znači, gledaj, stoče pare uzima i ne mogu da betoniraju. Katastrofa. Neće izgleda niko od Srba da radi za džabe, a? Ne, što vladu radi. Najbolje, imamo ovdje mirnicu. Dva i štelka po kvadratu. Yo, porque no, o sea, no soy como tú, pero sí, ya me habían dicho. Pero, por ejemplo, él le dijo... Te pesáchili smo 4,5 kilómetros. Od... Tengo pa nekakvi. A čemo, koliko je danas? 20,888 kilómetros. 20,000, koliko? 888. 20,880 kilómetros. Danas. To je čelapo 20,000. 101. A na peđemo još 20. Idemo sad da se penjemo na vrh gore, idemo znači na top, posljednji lift, posljednji sprat, to je ulaznica 15 evra, pa Lada. Se čujemo, e, brate, čao. Mi smo svi, čekamo lift. Bože, nije svijet, ja nemam još mnogo memorije, tako da, ovo da. Opa, čudno, brate. Jesi, nije fokus. Što gura u kosu. Da, to je već. 300 metara znači. 281. Ve, to je to. Idemo, mi ćemo na 303 da spupnemo. I, gledaj. Znam da možete da ti staklo ispod ovdje. Da? Ne, dole staklo sad. A, usno. Šta je gore? Ima stakleni krov, moćete hodati po staklu. To ne. Popio smo se, možete sprati. Pa ću malo stiklo ovdje. Neće. Pa ću malo stiklo. Da mi sad da ti isplati. Vidite Francu. Idemo do vrha. Sami se vi treće pod njega. Nogi je šta radi. Koga naklencaju? Druže, 300 metara. Joj, druže, još mi penjemo. Nije oni blizu kraja. Joj, jebe. Što te na te cim... Nismo trebali ići gore. Pičku, mati. Što? Sve se, pa ne znaj srpski. The one at... Gledajte, stiže. Ne, pa to smo.
Ovo su sine Rusi. Aj, daj srpsku zastavu. Gdje ću, naći me vidim, druže. Pa vidiš, zabrana je da se kultura se odpišta. Pa da, da te ne povuče, brate, da te ne izvuče i tebe isto. Ajmo provjeti, idemo još i... Gdje je gore, nema gore. Ajde, može. Nije to, dođe za servisere, nema gore. Ajmo servisere.